Senatorom, po izlasku iz elite, shvatila da to nije to. I da to nešto ima i da to neće, uslovno rečeno, izaći na dobro. Uprkos toj samospoznaji, ti si odlučila da uradiš veliki korak i da se za nju udaš, da pridiš tu gej svadbu, što se kaže, na brdovitom Balkanu, i to sa sobom nosi brojne neke stvari, svesna si ti sama toga. Kako to da si odlučila da se udaš za osobu, a znala si da to ne vodi ničemu i da to neće biti to i da to ne valja? Pa iskreno da ti kažem, mene je malo Ognjen zatikao tim pitanjem, zato što ja ovdje uglavnom dobijam pitanja za mene i Anđela. I onda sam nekako, nisam ni razmišljala, odgovorila sam eto tako brzo. Ok, shvatila sam posle nekog vremena, mislim, osjetila sam, nešto mi je govorila da to neće biti to i da neće potrajati. A da sam želela, želela sam da pokušam i želela sam da probam, jer smatram ako sam se ovdje borila 6 mjeseci, da je možda to nešto, eto tako, meni sad dođe, više neću. Ono, Anđelo nešto me naljuti, neću više da budem sa njim. Smatram da je to bio trenutni osjećaj, da sam tako mislila u trenutku, a da je sve bilo kako treba, verovatno ne bi došli ni Mateja. To je jedno tisto, da li sam osjetila da nešto nije kako treba ili sam se dopisivala s Matejom, to je isto. Ne bi se dopisivala s Matejom da je sve bilo super i fantastično, tako da to je to. Da li ti je u trenucima kada ste dogovarale tu svadbu i uopšte pričale o sklapanju braka, bilo jače osjećanje ljubavi ili čega već prema Matoroj, ili ti je bio jači osjećaj da to neće upaliti, da nije to to? Pa sad stvarno ne znam. Pa očigledno čim sam pristala na tu svadbu, očigledno da mi je bio taj jači osjećaj ljubavi. Jer da nije, mene ne bi ništa sprečilo, makar dobila ne znam koju osudu, mene ne bi sprečilo da uradim po svom, tako da verovatno je bio osjećaj ljubavi jači. Zato te pitam, zato što tvoj odgovor kod Ognjena Amidžića se kosio sa tvojim postupkom koji je usledio posle toga. Ti si rekla da ti se taj osjećaj negdje izgubio posle 20 dana, a potom si se udala, pa zbog toga sam htjela te pitam. Ali opet ponavljam, ja sam sa Matejom počela se dopisujem pre svadbe i pre svega, znači možda 20 dana nakon izlaska odavde, tako da. I to je počelo pre svadbe, a ja sam se udala. Nisam se dopisivala samo taj dan, nego je to počelo pre svadbe, verovatno. Nešto tu nije bilo u redu, čim sam ja počela da se dopisujem. Ok, kapiram da sam malo brzo pleta i da nisam odgovorila kako treba, ali ok. Iz Matorinih izlaganja, apropo vašeg braka, ljubavi, svadbi, svega toga, negdje sam zaključio da je njoj bitno da ti budeš otvorena i prema Anđelu sa kojim si sada i da priznaš da si Matoru volela, pa u nekom trenutku si uprskala ili kako se već to dalje odvijalo, dok ti s druge strane stalno pričaš da si zapravo samo probala, da ti ona bila eksperiment i tako dalje. Da li sada s ove tačke gledišta možeš da se vratiš u taj period i da budeš jasna po tom pitanju kakva su tvoja osjećanja prema Matori bila? Ja sada s ove tačke mogu da kažem da sam negdje imala želju, kao što sam rekla kod Ognjena, da ja se vodim sa onim u životu, treba sve probati, pa me je to dovelo od ovde. Verovatno sam u tom trenutku, mislim, nije verovatno, nego sam želela da probam, nisam razmišljala šta to možda mi donese. Nisam to probala zato što ja osjećam neku želju za ženom, nego eto, samo da ja probam. Ona je takva, ona te privuče pažnjom, spremanjem vamo tamo. Meni je ona prijala kao osoba u tom trenutku. Verovatno sam se vezala i navikla u ovom prostoru za nju. Onda je to prešlo baš u naviku i onda sam ja mislila da je to, ne znam kolika ljubav. Postojala emocija, ali sada je postojala emocija van serijska, nekad nije. Očigledno je čim se sve izdešavalo posle toga. Tako da to je to, ali ja sad ne mogu da kažem iz ove perspektive da je to bila neka ljubav. Verovatno sam ja umislila da je to prevelika ljubav, čim sam pristala na sve to, ali sad odavde mogu da kažem da je to više bila navika neka nego ljubav. Dobro, interesuje me kako komentarišeš to što Matora kaže, da ju je sramota tvoje sramote. Pa ne znam koje moje sramote, zato što mene nije sramota 1 gram. Ja sam nastavila dalje. Imam 20 godina, imam pravo da grešim. Kad ću, ako neću sad, bolje da grešim u 20, nego u 30, 40, 50. Tako da mislim da je sad najbolje vreme da ispravim svoje greške. Tako da ništa ne smatram sramotom, blamom i ne znam šta već, nego smatram da mi je to neki znak od Boga, da malo razmislim i da nastavim, što bi mi rekli, pravim putem. Zbog čega Matoru toliko iritira, evo, s tvoje tačke gledišta, kada se kaže pravi put?
Pa zato što ona misli da je pravi put muški polni organ, ali ja ne gledam to tako, nego mislim na sve ispravne stvari u životu, a ne na neke loše stvari, poruke i tako dalje, sve što se smatra lošim u životu. Ja smatram da je pravi put sve dobro, tako da ja idem pravim putem. Nema veze što je to Anđelo sada u pitanju, da je bilo ko u pitanju, pravi put je pravi put. Ja mislim da je, kad kažem loš put, ja mislim da je to greška, ali ne sad žena kao žena. Ona kapira kako on njoj odgovara, tako da me to ne interesuje. Evo, nevezano za seksualnu orijentaciju i opredeljenost, da li smatraš da bi ikada sa matorom, osobom kakva je ona, sa svim manama i vrlinama, mogla da budeš na pravom putu? Ili je taj put osuđen na tu neku stramputicu? Pa da je trebao da bude pravi put i da je bio, mislim da bi opstao, da se ne bi završilo kako se završilo, tako da ne smatram da bi mogla sa njom da budem na pravom putu. Dobro, hvala ti, Anita. Čućemo sada i Anđela. Dobro večer, Darko. Dobro večer, Anđelo. Evo da se osvrnemo pre svega na vaš jutrošnji sukob. Kako je to proteklo s tvoje tačke gleda?